Zdravo, dobrodošli na ovaj kanal. Danas vežbamo zadatke iz matematike za prvi razred. Prvi zadatak izračunaj. 7 plus 6, 13. 9 plus 3, 12. 2 plus 10, 12. 8 plus 7, 15. 4 plus 8, 12, 7 plus 4, 11 i 8 plus 5, 13. Drugi zadatak. Broj 8 uvećaj za 3 i izračunaj. 8 plus 3, 11. Treći zadatak. Izračunaj zbir brojeva 7 i 7. Zbir brojeva plus 7 plus 7, 14. I broj 9 uvećaj za 2 i izračunaj. 9 plus 2, 11. 11.